Leksikon 202. Nedeljom od 9 na 104 MHz. Dobro jutro u još jednom Leksikonu 202. Moje ime je Ružica Zorkić-Retičević, ekipa od jutros u sastavu Saša Hajdin, Milan Stojiljković i Jovan Brujić i dalje tu, a pridružila nam se i današnja gošća koja će se upisati u leksikon. Tijana Sekulić, dobro jutro. Dobro jutro. Tijana, mi smo vas najavili kao arhitektu, stručnjaka ili stručnjakinju za društvene mreže, autora mnogih nekih sajtova, a zapravo pravi povod i razlog za gostovanje u današnjoj emisiji je ta šarolikost i to mnoštvo nečega čime se vi bavite. I mene lično to mnogo ne asocira na arhitekturu, mada možda ima i veze, a ja ne vidim. U prvom pitanju koje obično postavljam svim gostima je šta je to što ste vi hteli da budete kad ste bili mali? Jeste hteli da budete arhitekta ili ste da hteli da budete web dizajner? Ili nešto treće, pa to traženje traje i dalje? Pa sad kad se prisetim šta sam htela da bude, možda pevačica. Kao jako mala. Ali već u ranije mladosti sam nekako videla sebe kao arhitektu. Dobro, u to vreme nisam mogla da pretpostavim da ću se baviti ovim stvarima koje se tiču interneta i dizajna i društvenih mreža, ali nekako nešto što ispoljavalo neku vizualnu umetnost, sigurno. Zanimljivo mi je to zato što ja mislim da to nije predrasuda, arhitektonski fakultet je prilično težak i potrebno je vreme i trud da se uloži da bi se to završilo. Pretpostavljam da ste imali podršku kad ste rekli da ja ću da studiram arhitekturu. A kakva reakcija je bila kad ste rekli ja to neću sad da radim? Pa, arhitektura je mnogo lepa. Znači, ta želja da upišete arhitekturu, to je nešto što je neki prvi ispit da uopšte vas prime na arhitektonski fakultet i naravno sve vreme studiranja ta neka ljubav za arhitekturom vas vodi, bez obzira što nekome može da se učini teškom, ali ako to volite, to onda nije teško. E sad dalje u životu, tragajući za nekim odgovorima, to napuštanje, ne mislim baš da sam skroz napustila arhitekturu, ja kažem to je sad moj hobi, imam i danas neka angažovanja što se tiče interijera, ali ovo čime se danas bavim nekako više odgovara mom nekom karakteru, moje ličnosti. Kako ste to otkrili? Pa nekako se stvari ne dešavaju odmah, nego se dešavaju postepeno. Kad sam završila arhitektonski fakultet, bila sam prvo naučni saradnik kao stipendista Ministarstva za nauku i tehnologiju i u to vreme sam istraživala na koji način će se gradovi u budućnosti formirati. Da li će te matrice urbanističke biti drugačije pod uticajem tada se to zvalo informacionih tehnologija, sada je to možda nešto što je internet, što su društvene mreže. I evo, prošlo je negde oko 10 godina od tog mog naučnog staža koji je kratko trajao i baš sam jutros razmišljala da li se nešto desilo u gradu, da li se nešto promenilo u gradu od 10 godina što se tiče fizičke strukture, znači same arhitekture. I, da se promenilo? Pa na izgled se nije promenilo. Recimo da smo u nekoj vremenskoj kutiji i da kažemo, sad da pritisnemo dugme i da kažemo sada smo krajem 90-ih i da pritisnemo dugme i da kažemo sada smo u 2011. Da li neko okruženje drugačije? Možda na izgled nije, ali u našim životima se dosta toga promenilo. Mislim da smo sada u većoj komunikaciji sa drugim ljudima i to globalno gledano, zahvaljujući medijima koji nam to omogućuju. Mislim pre svega na internetu. U Leksikon Beograda 202 danas se upisuje Tijana Sekulić. Ja vas najavljam kao arhitektu i stručnjaka za društvene mreže. A kako biste vi sebe najavili, oslovili? Koje biste sebi sad zanimanje ili titulu pridodali? Zanimljivo pitanje. Titulu ili zanimanje? Pa nekako više bi to nazvala u čemu sam sada, u nekoj misiji. Nekako sebe tako doživljavam, jeste možda ovako zvuči. Misionar. Kao neki misionar, vizionar ili tako nešto. Neko ko želi da podstakne, želi da utiče, da, evo, odmah ću pomenuti moje udruženje poslovnih žena Srbije, ne moje, ja sam prosto član, ali radimo lepe stvari, sad nas čeka dosta putovanja po Srbiji i gradovima i ovaj deo u najavi stručnjakinja, kako ste rekli, društvenih mreža, u stvari govori o tome da ja na izvestan način držim predavanje i prezentaciju kako društvene mreže
mogu da pomognu u poslovanju. Poslovanju firmi koje drže žene i da li nešto ima tu korisno za nas. Tako da je to neka misija, odnosno da podstaknem druge da otvaraju svoje firme i da jednostavno taj put tranzicije u kojoj smo sad kao država Srbija, da to bude nekako i lakše, jednostavnije i nekako za veći broj ljudi dostupno. Eto, tako sebe nekako vidim. Kažete da postagnete, podstičete druge da otvaraju svoje firme i pominjete tu društvene mreže. Meni je vrlo interesantno to, a kako društvene mreže mogu da utiču na kvalitet poslovanja? Jer kad spomenu društvene mreže, misli se na Facebook, na Twitter i na decu koja se non stop igraju tamo. Kako može neko ko se bavi ozbiljno poslom da ima koristi od takvih mreža? Pa, pre par meseci smo govorili o tome da treba ići na društvene mreže kao firma i treba tamo biti angažovan, imati svoje fan page-eve, znači imati svoje stranice i komunicirati sa svojim kupcima. Danas su već velika pitanja o tome da li svaka firma treba da izađe na društvene mreže, da li je to dobro za nju. Toliko se brzo stvari menjaju i koncepti, ljudi probaju, jednostavno neki ljudi imaju koristi od toga, neke firme imaju koristi od toga, neki nemaju koristi od toga, prosto mogućnost postoji, ali treba imati znanje. Znanje u smislu znanja poznavanja rada društvenih mreža, principa po kojima rade, ili koje znanje? Pa, ne principa po kojima rade, ta neka tehnički, taj neki deo je vrlo jednostavan. Svi se nekako uključimo i skoro intuitivno pronalazimo načine, te alate kako se radi. Više neka znanja iz komunikacija. Šta zapravo želimo da postignemo ako smo firma koja ima svoju fan page stranu? Šta zapravo želimo da postignemo sa svojim potencijalnim ili svojim potrošačima, kupcima? Često se govori zapravo o razvoju brenda. I jedan od osnovnih stvari jeste upravo to percipiranje vašeg proizvoda, ne samo kao vizualno određenje, da li je to pakovanje ili logo, već su i druga čula uključena u to. I odnos, naravno, sa kupcima, kako vas ljudi doživljavaju. Ne mora to da bude firma, to može da bude i osoba. Gde ste vi to naučili? Pošto nešto, nisam sigurna da se to uči na arhitekturi, to se pojavljuje kao novo neko znanje i pripisuje se mladim ljudima, i vi ste naravno mladi, ali gde oni koji nisu mladi, koji ne vise na fejsu, koji se ne bave intenzivno kompjuterima, da li postoji neko mesto gde mogu da steknu ta znanja? Kako ste vi do toga došli? Kako sam ja do toga došla? Pa ne znam, pravo da vam kažem, nekako i intuitivno, nešto me to zanimalo i internet stvarno pruža mogućnost da sami se obrazujete. Na kraju krajeva možete i doktorirati i završiti fakultete putem interneta, tako da samo je važno da ste na nešto fokusirani, nešto vas zanima i to proučavate i prosto to posle živite. Naravno, postoje i predavanja i razne seminari, konferencije sad u Beogradu koje su organizovane baš na ovu temu i na ovaj fenomen zapravo društveni, a to su društveni mediji. I vi, pretpostavljam, pratite koliko jesmo ili nismo zaista informisani, uključeni u taj svet kao društvo? Meni se čini da smo jako uključeni. Ne znam, ili sam ja prosto u takvom okruženju pa mi se čini da smo uključeni. Uključeni smo, pa prvenstveno tu je Facebook, znači nešto što je našoj državi karakteristično jeste koliko imamo korisnika interneta. 2,5 miliona na Facebooku. Jeste, i toliko imamo i profila otvorenih na Facebooku, što je za našu državu ovako fenomen. Znači jesmo uključeni, da li je to neka zabava, da li je to želja da se ljudi upoznaju, da nastave neka svoja druženja. E sad je drugo pitanje koliko je to u upotrebi u poslovnom smislu. I da li je Facebook pravo mesto da odražava vaše poslovanje ili su to neka još druga mesta ili je to sve zajedno integrisano. E sad u toj trci i naše firme imaju učišća, a posmatramo naravno i svijet što se tamo dešava jer promjene su velike. Zanima me u tom vašem traganju, otkrivanju interneta i njegovih mogućnosti, što su vam bile, ako zaboravimo širokopojasni i uskopojasni internet, šta su vam bile najveće prepreke? Ne znam da li sam razumela pitanje. Kako oko... Da li su postojale neke prepreke? Jer koliko sam shvatila, to je više bio u nekom trenutku vaš hobi, vaše lično interesovanje, iz kog je izraslo kasnije i zanimanje i angažovanje u udruženju poslovnih žena. Neki ljudi imaju, na primjer, otpor
na Facebook ili otpor na internet ili otpor na strane jezike, pa im onda to bude prepreka da nauče nešto novo, ili nemaju dovoljno vremena, ili okruženje je to koje kaže, ma ne, to vam ne treba. Da li ste vi imali nekih prepreka u tome? Pa ne znam, ja stalno koristim sad ovu reč intuitivno. Mene prosto zanimalo, znači, eto, ako govorimo o periodu pre 10 godina kada sam negde završila fakultet, možda malo i više godina ima, i istraživala sam taj fenomen da li će gradovi se menjati, na koji način. To je neki sociološki fenomen. I onda me interesovalo sve što je vezano za internet, i tada sam završavala i postdiplomske studije na OMU, upravo na ovu temu. Kasnije sam upisala i elektronsko poslovanje na Fakultetu organizacionih nauka. Gledala sam što više nekih interesantnih kurseva, seminara, kongresa, nešto što mi ovako u pamćenju kao neki presedan bio, to je tačno ima 10 godina kada smo suprug i ja otišli u Švedsku, u Štokholm, bila je jedna velika i značajna konferencija o internetu, 2000 učesnika. Za nas dvoje to bila velika misija, to je negde posle 5. oktobra, kada smo bili onako puni entuzijazma, želeli smo predstavimo našu zemlju, naših 60 firmi koji imaju web sajtove kako na srpskom, tako i na engleskom jeziku. Tražili smo sponzorstva i tako smo se našli u Štokholmu. I mislim da je baš ta cela akcija koju smo preuzeli negde mene odvukla na tu stranu. Ja nisam znala da ću se baviti internetom i od toga živeti, pošto danas imam svoju agenciju, marketinšku agenciju koja se bavi izradom web sajtova, uopšte grafičkim dizajnom i identitetom. Kako ste prošli u Švedskoj predstavljajući naših 60 firmi koji imaju svoje sajtove? Pa, s obzirom da smo tad bili mladi i da je kotizacija bila $1000 po osobi, mi smo molili organizatore ako nekako mogu da nam oproste tu kotizaciju. I prvo što su nam rekli kada smo tamo došli i kada smo se lično upoznali s njima, kaže, vi ste jedini kojima smo oprostili kotizaciju. Bilo je tamo ljudi i iz trećeg sveta, što se kaže, iz afričkih republika i tako dalje. Oni su svi platili kotizaciju, mi nismo. Ali meni je bilo zanimljivo da u to vreme niko iz ovih balkanskih zemalja nije prisustvovao ovoj konferenciji. Tako da je to za nas bila velika stvar. Leksikon 202. Tijana Sekulić se danas upisuje. O preprekama nešto mnogo nismo ni pričali, izgleda da ih nije ni bilo u pravom smislu reči. Ili jeste? Pa evo sad razmišljam prepreke. Pošto sam pomenula Švedsku i taj događaj te konferencije, nešto se kod mene tada promenilo. U stvari tamo sam videla da Šveđani, takav sam utisak tada stekla, nekako menjaju zanimanja na svakih 4-5 godina. To se meni mnogo dopalo. Ovde sam do tada verovala, ako završim arhitektonski fakultet, ja ću do kraja života biti arhitekta, bože, šta bi bilo drugo. Tamo sam dobila neki drugi uvid, da se stvari menjaju, da se ljudi prilagođavaju, da ne moram, sad upotrebila sam tu reč, ja volim arhitekturu naravno, ali da neke veštine i znanja i interesovanja mogu da upotrebim za nešto drugo. I tad se rodila kao neka klica da, pored toga što sam istraživala, nekako nisam bila tad zadovoljna svojim poslom kao arhitekta u jednoj firmi. To je tako i vreme bilo, više smo obnavljali stare zgrade, nije se mnogo toga novog gradilo i ta neka kreativnost kao da je bila sputana, a ona je morala iz mene negde da izađe. I onda me jedan čovek iz Amerike angažovao da mu uradim web sajt. Ja sam radila neke sajtove pre toga, naravno završila i kurseve kako se to radi, ali neki ozbiljan projekat do tada nisam imala. I jako sam se potrudila da se to sve dopadne tom čoveku iz Amerike, i njemu se to jako dopalo i odmah usledio novi posao za farmaceutsku kuću Zorka Farma. Posle toga sam bila nagrađena za taj websajt i eto me u tom poslu već zadnjih 7-8 godina. Kako vam sada izgleda taj pređeni put? Pa nije bolelo, šalim se. Opet je to ljubav, interesovanje, posvećenje, jednostavno idete, tabanate tim putem. Možda baš i ne znate tačno kuda će vas odvesti, ali to dobro emotivno osjećanje da ste vi svoji i da ste iskazani, to je neko moje merilo da je to moj put. Lepo rečeno.
kada bi morali sada da izdvojite nešto posebno sa tog svog puta, šta biste izdvojili kao poseban uspeh? Na šta ste posebno ponosni? Ima tu priznanja i nagrada, ja ih nisam nabrajala, ali može i one, ali... Pa nekako sam srećna što radim ono što volim. To sad zvuči tako jednostavno, ali zaista svaki moj dan je nekako uokviren onom što ja želim i što ja volim i gde ja mogu da se nađem. Sad zvučim ja pa ja, ali zaista. A neke su tačke koje su opet određivale tu stvar posle tog angažovanja više iz hobija ovih pomenutih sajtova i nešto drugo što mi se desilo jeste da sam sasvim slučajno bila angažovana da uradim intervju sa jednim Nemcem. Nisam baš mnogo znala zašto idem, ali s obzirom da govorim nemački, moj suprug koji je tada bio urednik jednog časopisa me zamolio, pošto je on bio u gužvi, a i ja govorim nemački, da intervjuišem tog Nemca. Tada sam saznala na intervju da je on došao u Srbiju da trenira neke ljude. Prvi put sam se susrela sa terminom treninga vezano za preduzetništvo. Meni je to bilo interesantno, ja se sećam da sam ga pitala je li to nešto motivaciono, on je onako odgovorio ne, kako motivaciono, ljudi dolaze već sa dovoljnim motivom da postanu preduzetnici. Jako me zainteresovalo i uspela sam da se i ja priključim toj grupi i kada sam završila taj intenzivni trening za preduzetništvo i ili jesi ili nisi preduzetnik, jer to su pitanja bila da li sam ja uopšte neko ko bi mogao da ima svoju firmu. Ta neka želja je uvijek postojala, ali naravno i nesigurnost. Mi žene smo sklone da smo često nesigurne. Treba nam neka podrška, neka potvrda. Ja sam je pronalazila naravno u svom okruženju, u bliskih ljudi, ali i o tome da saznam, da dođem do informacije. To je za mene podrška, da znam, da imam znanje, da znam o čemu se radi. I taj trening, ta edukacija mi je pomogla. Uključila sam i svoju sestru, i mi smo radili nekakav tamo rad, jel? Treba napraviti svoj biznis plan. Oni su jako insistirali da to moramo da uradimo. Mi smo to onako uradili iz neke želje da uvijek smo bile odlični đaci da pokažemo. I tad se rodila ideja za današnju agenciju. I posle 8 mjeseci smo je i registrovali. Kako izgleda jedan vaš običan dan? Ja bih volala da imam jedan običan dan. Nekad se zaželi. Ako otvorite oči ujutro, odmah se priključite na internet ili... Pa za mene je običan dan ako ja sedim za računarom i dizajniram. Znači imam posla i sama sam sa sobom, uključim muziku, istražujem, radim nekoliko varijanti i šaljem svojim klijentima. To mi je kao običan dan, zato što je takvih dana bilo najviše. Međutim, u posljednje vreme nikako da se dočepam tih običnih dana. Svi su neki neobični, stalno idem na neke seminare, na neka okupljanja, ili ja držim prezentacije i predavanja, ili volim da slušam neke druge, nekakva okupljanja se dešavaju, neka pozitivna energija koja me prosto privlači i svaki dan zna da bude nekako drugačiji. A šta je ono što vas motiviše sada? Da li je kao da ste ostvarili neki svoj cilj, neku svoju želju i jeste ostvarili? Pa ja to ne vidim kao neki cilj, jednostavno kao dobro osjećanje, dobra emocija. Okruženje u kome sam, koje sam ja birala, je vrlo podsticajno. Nešto se stalno dešava, kreativno je. Kao da sam izašla iz nekog oblaka, mraka, neke depresije koju sam upijala iz okruženja. Gost leksikona danas, gošća leksikona Tijana Sekulić i pitanje mi vas najavismo kao stručnjaka za društvene mreže, a slušalac Aleksandar, ne mogu da pročitam prezime pošto nemam one kvačice, ne znam da li je ŽZ ili šta već, da li imate konkretan primjer strategije neke firme koja koristi Facebook ili Twitter da angažuje potencijalne potrošače? Pa primjera na Facebooku ima puno. I interesantno je posmatrati kako firme komuniciraju ili kako brendovi komuniciraju. Sad smo svedoci da proizvodi, brendovi komuniciraju sa svojim potrošačima. To je nekakav fenomen. Recimo, Starbucks ima jako puno fanova. I oni omogućavaju da se svojim komentarima, svojim možda i
kreativnim nekim doprinosima, rešenjima, utiču na formiranje i nekih drugih ukusa i proizvoda kompanije Starbucks. Trenutno u Nemačkoj, recimo, je velika kampanja Burger Kinga. Kaže, 50.000 fanova za 50.000 vouchera. Ja sam se juče prijavila i dobila sam voucher za jedan taj Burger King. Oduševilo me što sam ga odmah dobila. Nisam morala da odgovaram na pitanja, nisam morala da ispunjavam nekakvu anketu, što je obično vrlo često neko angažovanje koje se od nas traži. Ovde mi se dopalo što sam odmah dobila besplatno moj burger. Eto, to su neke novine. Kompanije se prilagođavaju potrošačima, jer konačno mogu da oslušnu prav njihov glas. Ranije se to radilo istraživanjima tržišta i tako dalje, i dalje se to radi. Ali ako imate taj blizak kontakt sa svojim potrošačima, face to face, kupcima, face to face, da, kao što to omogućava, na primjer, Facebook, onda možete i da prilagođavate vaše proizvode njima, jer ljudi u svojoj biti vole da učestvuju u nečemu. Uključite ih, vole da, ovde u Srbiji ljudi vole da komentarišu, možda nam treba malo onog aspekta i da konstruktivno nešto uradimo, i toga je sve više, ali vole da budu angažovani, da i oni učestvuju, recimo, u kreaciji brenda. Pre par godina Nike izašao sa web sajtom gde ste sami mogli da kreirate i naručite svoju iskreiranu patiku. A danas na društvenim mrežama dosta komuniciramo, dosta razgovaramo, kompanije to jako osluškuju, znači prate sve što se govori. Pored toga što su, ranije su pratili šta govore mediji o njima, a sada jako prate i uopšte softveri koje vrše taj monitoring praćenja šta ljudi, stanovnici Facebooka govore o vašem proizvodu, i to je jako, jako bitna stavka za te kompanije. Znači, praćeni smo, posmatrani smo. Da, da. Zanima me sve ovo što govorite sada o poslu, o stvarima koje radite, o angažmanima. Deluje kao da ste zaista srećni i zadovoljni u tom svom poslu, u onome što radite. Zanima me, da li, samo ste malčici pomenuli neko tamo negde, neko depresivno društvo koje je postojalo. Imate li vi sada teških dana? Radite posao koji volite, kreativan, prijatan. Ima li teških dana u vašem životu? I kako se borite s njima? Pa naravno, ima uvek teških dana, ali to je ono crno-belo. Da bi život bio srećan, po meni treba da postoji neki kontrast. Znači, nekad utonemo i u sivilo i u crnilo, ali prosto onda ono belo, baš belo. Šalim se malo, ne može sve da bude idealno. Ja sebe doživljavam kao vrlo senzibilnu osobu, kreativca, i okruženje zna često da utiče i na moje raspoloženje. Ja se borim s tim, nalazim načine i neke tehnike kako da se izborim, da što pre iz mene izađe, ali postoje neke situacije kada vam nije svejedno. Šta onda radite? Zavisi koja je situacija u pitanju, ali mislim da sam pronašla nekoliko novih alata, novih načina da svoje baterije napunim. Nažalost, to nije priroda, ja bih voljela da je priroda, mislim da odlazak u prirodu to odmah anulira sve negativnosti. A dobro društvo napuni baterije. Da se okružite dobrim i pozitivnim ljudima, da vidite da niste usamljeni u nekoj priči, da ste u takvom društvu koje nije negativno nekim kritikama, bespomoćnosti, nemoćnosti, već da se bori. To je, recimo, prava stvar. Meni lično volim da se provedem, volim da pevam, da igram. Ples je isto jedna od fenomenalnih stvari koja može da vas opusti i celo telo. Tako da uvijek muzika, naravno, nešto što brzo vas prenese u dobre vibracije. A imate vreme koje je baš slobodno? Imate li neki hobi? Ne, ne. Meni je nekako vreme sve u jedno. Sve u jedno. Tri u jedan. Ja, meni nije podeljeno to na samo radim, pa posle pauza i sad samo imam neko slobodno vreme. Ne, meni je to sve integrisano. Prosto, evo. To je zanimljivo. Pa onda taj vaš običan dan u stvari nikada nije običan. Pa nije nikada običan, recimo i po periodu kako radim. Nekad mi odgovara da radim do kasno u noć, mada to izbegavam.
to sam ranije radila kad sam bila nešto mlađa, ali desi mi se prosto da me uhvati muza, pa onda radim uveče. I nekako je tada i mirnije. Ne zvone telefoni, niste toliko izloženi, ali ne mogu da kažem za Facebook, znači iskaču Facebook, Skype-ovi, Twitteri iskaču, po noći su ljudi aktivniji. Ali prosto i to radno vreme, nekad mi je jutro, rano jutro jako plodno za rad. Je li ima nešto što biste predložili i preporučili onima koji bi da se bave poslom poput vašeg? Da im posao bude da budu na kompjuteru, na internetu, na fejsu? Ja sad razmišljam šta je to moj posao, svašta nešto. Šta bi im preporučila? Teško nešto što bi im... Pa u stvari, negdje sam zadovoljna time što živim u ovom vremenu. Razmišljam o tome, recimo živim s početka prošlog veka ili tako nešto, uopšte nisam taj tip. Čini mi se da bi bilo dosadno. Ovo vreme jeste nekako ubrzano i uvek postoji nedostatak vremena, zato što imate užasno veliku ponudu. I sad je do vas da filtrirate i da nađete ono što baš vas zanima. Iako je vreme nesigurno, ljudi ostaju bez posla, nekako nekad se osjećaju nemoćni da nešto urade. S druge strane, taj internet, taj, može da pomogne da radite i od kuće i da zarađujete od kuće. Evo ja čekam da nisam ništa skoro čula, znači u ovoj godini, prošle godine se dosta pričalo o novom zakonu o radu, koji treba konačno da uključi i aspekte novog načina rada. A recimo jedan od takvog načina rada, ali zakonski, jeste rad od kuće, rad preko interneta. Distancirani rad. To omogućava u stvari da vi živite i izmešteni od grada sa vašom porodicom, da radite za više firmi ujedno, 2-3 sata za jedno, 2-3 sata za drugo, ali da vam se to redovno beleži, što se kaže, u radnu knjižicu i da poslodavci od toga imaju koristi. Eto, to je jedan od modela možda smanjenja nezaposlenosti. I to je fantastično. Ljudi gledaju sada, gleda malo u svetu, to je možda malo brže nego kod nas, ali ovde to dolazi. Period kada smo bili jako udaljeni od radnog mesta, sa prevozima, sa obdaništima, mislim, ženi je mnogo, mnogo teško. Ona je i zaposlena, ona je i majka i domaćica i zapravo ona nema svog vremena. I porodicama je potrebno da ponovo postignu neki kvalitet života. Kvalitet kak pravim stvarima. Možda taj rad od kuće na distanci će omogućiti da više budemo sa svojom decom ili sa svojom porodicom, prijateljima i dati jedan novi kvalitet života. Recimo, mislim da je to neka budućnost. Moguće, slažem se, mada mi se nameće sad i ono pitanje kog se svi negde plašimo, a da li nas je internet u stvari odvojio od prijatelja? Pa se družimo na fejsu, pa tamo komuniciramo, ali nikako da izađemo i da se nađemo na toj čuvanoj kafi ili... Da li je internet i na tu stranu? Ne. On je uticao baš da se nalazimo češće na kafi, bar u mom slučaju. Znači, postojalo neko vreme 90-ih, početak 2000-ih, kad smo mogli da kažemo da su, pa možda više ljudi koji su se baš bavili internetom, ajde da kažemo neka stručna javnost koja je nešto i prihodovala od toga i oni su bili otuđeni programeri ili tako nešto. Sa pojavom društvenih mreža, društvenih medija, stvar se promenila. Sećam se negde pre 2 godine, mislim da je Rijeka u pitanju, ali takvih primjera ima stvarno svakodnevno. I bio je prilog na televiziji da je bilo 300 valjda, fanova ili više grada Rijeke u to vreme i da su oni organizovali veliko druženje, došlo je 300 ljudi da se druži u fizičkom svetu. Mi, starija generacija, obično odvojamo taj virtualni i mi ga zovemo virtualni i ovaj svet. Međutim, za decu, za mlađu populaciju to je jedno. To je prosto u ciklusu, znači oni se druže, a onda se na Facebooku dogovaraju za neka dalja druženja ili u školi i tako dalje. Imaju nekoliko svojih grupa, prosto je to integrisano, ne postoji više ona i ovaj svet, to je jedan svet. I u poslu i u svemu, i mislim da su društvene mreže i Facebook i ostale poslovne mreže, na primjer, dovele do toga da se ljudi češće viđaju. I da se udružuju, i da imaju neke svoje inicijative, i da daju svoje glasove, i da menjaju stvari. Znači, to omogućava da damo svoj glas
Ovo je jedan od retkih komentara koji nije naružio i ocrnio Facebook i internet. Zaista nema ni razloga, očigledno da ako čovjek ume da ih koristi, oni mogu da mu budu na dobrobit i njemu i njegovom društvu. Jedna od stvari koju ste radili ovih dana je i taj sajt saradnja Nemica i Srpkinje. Samo vas molim ukratko da kažete šta je ono, gde će, u čemu će profitirati te žene od tog sajta. Pa, stvarno sam srećna što učestvujem u ovom evropskom projektu, gde su timovi, odnosno Udruženje poslovnih žena Srbije i Udruženje poslovnih žena iz Frankfurta. I zajedno radimo na projektu koji ima više nekih elemenata saradnje i jedna od tih elemenata saradnje jeste i naša zajednička platforma, ja bih je nazvala društvenom mrežom, ali specijalizovanom baš za žene, za poslovne žene i žene koje su direktori, menadžeri, freelance, žene koje mogu da komuniciraju međusobno kako ovde u Srbiji, tako i sa ženama iz Nemačke. Znači, zajedno smo na platformi. Jel imaju muškarci pristup toj vašoj mreži? Muškarci mogu da posmatraju određene delove naših aktivnosti na ovom portalu, ali samo uključivanje, znači registracija, ovaj deo gde mi komuniciramo, za sada Nemice su to odredile, nije ovaj pristup muškarcima. Zato što je neka ideja da su žene po mnogim segmentima i slične, a u poslovanju imaju sličnih problema ili uspeha, i jednostavno na ovom portalu se komunicira na engleskom jeziku. Ideja je da stvaramo poslovnu saradnju sa Nemicama i tako da ih da se upoznamo i sa njima. Znači, muškarcima ne dozvoljavate? Ne, oni su takođe naša podrška, znači mogu da posmatraju. Dosta delova ovog sajta ili portala je otvoreno, tako da oni to mogu da... Malo vas požurujemo, zato što dolazimo do kraja emisije, a ostalo su još ta dva pitanja koje uvek postavljam na kraju. Prvo je, koja je vaša omiljena bajka, vi glavni lik u njoj? Jel ne moram da objašnjamo? ne morate, samo recite bajku. Moja omiljena bajka jeste Princeza na Zrnograška. Ne znam, sasvim slučajno. Tako, imam ih još, naravno, ali ona mi je onako ostala u sećanju. Sigurno ne moraš neka. Pa dobro, sve one lepe bajke koje u tom uzrastu interesuju devojčice. Ja bajke vidim vizuelno, znači one Disneyevim crtežima, Trnova ružica, Snežana i sedam patuljaka, sve ono što su one lepe slike. To je I posljednje pitanje u leksikonu je zapravo pitanje bez pitanja. Možda ima nešto što ste hteli da kažete, a ja vam nisam postavila pitanje ili nisam dala prostora. Zanimljiva prilika sada da još nešto kažem za kraj. Pa nekako mi se čini da se stvari neke pomeraju. Pominjali smo danas dosta društvene mreže, ja ih gledam sa tog pozitivnog aspekta. Naravno, ima i puno negativnih stvari, ali prosto smo ljudi i komunikacija je ta koja nas određuje. Ali pomera se nešto, ljudi se više nalaze se po sličnosti i danas možemo da biramo na neki širi način svoje društvo i globalno. I treba to negde iskoristiti za naše male živote, da li u poslovnom smislu ili u privatnom smislu, u kakvom god, ali nije loše za sve one koji nisu da probaju, nije strašno. Leksikon 202.